Dragica Đurić, Marija Jovanović i Olgica Bukovčić zadužene su za jedan izvanredan mjuzikl Žurka u šumi koji će biti izveden u četvrtak, ali više o tome sa mnom govori naša gošća Olgica Bukovčić. Olgice, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, Ivana, bolje vas našla. Hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Ja sam ovdje ispred našeg tima Zmajkovog orkestra. E, kao što sam rekla, dakle, Dragica, Marija i ti zadužene su, ja upravo vičem čudna šuma, zato što vi pevate o čudnoj šumi, zapravo sam samo ja iz te čudne priče, a ovo je Žurka u šumi musical koji će biti izveden u četvrtak u 18 sati. Jeste, u velikoj sali Doma kulture. U velikoj sali Doma kulture. Mi ćemo deliti karte. Tako Hajde prvo to da kažemo. 011-6556-978 podelit ćemo za osmoro ljudi po dve karte, tako da tamo će se javiti jedna naša šarmantna organizatorka Jasna i podeliti te karte 011-6556-978. E sada, Olgice, ono najvažnije, kome je posvećen ovaj musical? Ovaj musical je posvećen dečaku iz naše grupe, Stevanu Blagojeviću, koji je rođen sa deformitetom desne noge. U pitanju je kraći ekstremitet, znači desna noga, i on je imao dosta operacija od rođenja, ali ova posljednja operacija koja je bila krajem prošle godine morala da se odradi u jednoj privatnoj klinici, jer doktor prosto nije više mogao da radi u Tiršovoj. U pitanju je ruski lekar, doktor Popkov, i roditelji su morali da snose sami troškove te operacije. Ono što je najvažnije jeste da možemo da pomognemo dečaku. Zapravo neophodan je novac, nažalost, kao i u većini slučajeva. Vi ste tu oformili jednu pravu vojsku i idete svi napred ka tome. Tako je. Mi učestvujemo svi u ovom projektu. Znači, moje koleginice, deca i svi roditelji dece iz grupe. Zato što posebno je teško u ovoj situaciji koja se Stevanu događa, zato što on mora da bude operisan do svoje 19. godine, na svake dve godine. Jer rastom kostiju se taj problem se ponovo, da kažem, javlja, i zato je potrebno dosta sredstava, što za same operacije, što za rehabilitaciju, jer on je trenutno u krevetu, ne kreće se, nosi na sebi aparat koji je dosta težak, i nus pojava tog aparata jeste da koleno ili kuk mogu ispasti iz ležišta, i to se i desilo pre dve nedelje, te je on ponovo bio u Tiršovoj ovog puta i tamo su mu, da kažem, namestili kuk, i sada je baš onako u krevetu, i evo, mi mu šaljemo puno pozdrava i znamo da nas očekuje. Pozdravljamo Stevana, držimo pesnice da se novac prikupi čim pre, a novac možemo prikupiti najpre u četvrtak. Tako je. Našim dolaskom bit će postavljene i kutije. Jeste, mi smo prodali sve karte, odnosno ostalo nam je 25 karata za balkon i ovo što smo vama doneli na poklon. Parter smo prodali od prvog dana, tako da sav taj novac koji smo prikupili od prodaje ulaznica ćemo uručiti tog dana njemu, a na ulazu u pozorišnu salu, znači u onom holu, bit će jedna velika kutija sa jasno naznačenim njegovom fotografijom, i tu će biti neko iz naše ekipe gde ćete moći da date novac ukoliko ste u prilici, eto, da nam još malo pomognete da prikupimo još sredstava. I ako ne bude bilo mesta da se uđe u veliku salu, tu je kutija, ko tako bude je, imao može vremena, da se stoji, mislim, može da prošeta, tako i da ubaci novac. Ako bude interesovanje, mi smo radi da odigramo još koji put, nama nije problem. A ja uopšte u to ne sumnjam. I sada ćemo da pričamo o mjuziklu, ja uopšte u to ne sumnjam da neće biti reprize mjuzikla, mi bismo čak voleli više repriza. Kako ste uopšte došli na tu ideju, zaista kreativno? Mislim da ćemo i slikom moći malo da vidimo kako su izgledale vaše pripreme. Evo, hajde da ispričamo sada ovo. Gde se pripremate? Gde ste održavali sve probe? Pa probe su uglavnom u vrtiću. Mada kod nas su svakodnevno roditelji dece koja učestvuju. Oni dolaze kada ko može. Znači, nema neko ograničeno vreme. Oni dolaze u skladu sa svojim poslovnim obavezama. Svakog dana su dobrodošli i svakog dana nam je pun vrtić roditelja. A ona prva fotografija, to smo bili u subotu kod porodice Vidaković. Oni su nas ugostili u svom dvorištu. Bila su sva deca, svi roditelji koji sviraju u orkestru, i mi smo proveli jedno subotnje popodne onako zajedno uz muziku, pesmu, i lepo smo se zabavili. Da, bili ste kod naše koleginice Ivane Vidaković, tako da verovatno vam je bio zagarantovan provod u samom startu i pripreme više nego dobro. Jesu, dočekali su nas onako kako oni
to rade. Rekla si mi pre početak emisije da ni slučajno ne stavljam akcenat na tebe, da su tu zadužene i Dragica i Marija, a najpre roditelji. Tako je, mislim, sve tri stvarno, mi smo jako dobar tim, moje koleginice i ja, i da nije tako, verovatno do ovoga ne bi ni došlo, ali da nije roditelja koji su još bolji tim, koji su podržali sve ono što su deca inicirala, a mi pratile kroz korake tog projekta, ne bi ništa bilo kao što jeste, i mi smo zaista posebno zahvalni i istakle bismo angažovanje roditelja. Doslovno svaki roditelj u našoj grupi je dao svoj doprinos. Svi kostimi koje ćete vidjeti radili su roditelji, scenografija je rađena specijalno za ovaj musical. Oni su pravili ram, jedni su razvukli slikarsko platno, jedni su doneli tempere, ja mislim u vrednosti od 8-9 hiljada dinara. Marija Čolić, saradnik za likovnu naše ustanove, svakog dana kod nas, ona je nacrtala to platno, oslikala zapravo konture po Dragičinom nacrtu. Dragica je to osmislila. Roditelji su to bojili. Sada je došla i psiholog da nam se priključi u bojenju tog platna. Tako da stvarno svi zajedno radimo i mnogo nam je drago da možemo tako da pomognemo. I ono što je posebno važno, naučili smo decu da upravo svojim radom i trudom mogu da doprinesu i da učine jedno dobro delo. I znaš šta je meni tu najlepše, a evo pomenula si prisustvo psihologa, jeste to druženje dece i roditelja sa svojim vaspitačima, jedan zdrav odnos, jedno lepo boravljenje zajedno i stvaranje te kreativnosti i na kraju dana kad podvučemo crtu humanost na delu. Jeste, mi smo stvarno srećni. Mislim, ja verujem, roditelji neretko kažu kako su i oni srećni što eto su u prilici da na taj način učestvuju u radu u vrtiću, a i mi smo beskrajno srećni što imamo priliku da imamo takvu grupu i dece i roditelja i ostaje nam samo da ih podstičemo, da ih podržimo i verujte, ne treba tu mnogo intervencije. I duhoviti. Ja kada sam bila na vašoj probi, Samo suze radosnice sa vama mogu da budu. Žao mi je što niste bili na pred generalnoj probi kod Vidakovića, tu je bilo i suza. Jel' tako? Da. E, ali ćemo doći sada. Sad ćemo mi da završimo ovo gostovanje, inače bi mogli nas dve da pričamo do sutra i doći ćemo u 10 sati na vašu, da kažem, generalnu probu u Dom kulture. Evo, deca su već otišla sa vaspitačima, da, sa Marijom i Dragicom, tu su i roditelji koji su im pomogli da lakše stignemo do Doma kulture i bit će jedna proba, čućete muziku, vidjet ćete kako to mi radimo. I doći ćemo da prenesemo delić atmosfere, a na pravu žurku dolazimo u četvrtak u 18 sati. Biće u velikoj sali Doma kulture i još jednom ću ponoviti broj 011-655-6978. Imamo još karata, čuli smo da zvoni telefon, dakle im 8 karata, to jest za osmoro ljudi po dve karte ukupno 16, delimo. Jeste. Ukupno 16 karata. Karte su kod tebe, ti ćeš našoj Jasni sada to da proslediš. Možete doći po svoje karte odmah u televiziju Mag. Olgice, hvala ti. Nadam se da smo rekli sve što je neophodno i za Stevana, ali pričat ćemo još se družimo. Hvala ti, vidimo se na probi.